Pričati ime, prezime, koji ste se, evo ja koliko možda da slušam. Alo, ima li neko na liniji, ja ne strpim oček. Aj, od kada skoje? Alo, Mira Pavlova od Skopje? Skopje! Hej! Kako novu, novu pozdrav od mene do vas, Rade! Blagodaram! Emisijete li je naj? Znam! Da ste mi živi zdravi, gotovo! Ajde! Dobra. A, dami, moj damoj, moj devojki. Da li bendovite se spremni, da li ih znajete pesnite? Sego da ga se spremni, narode. Znači Tomok ima zadovoljstvo da je čuje, od Đorđe Peštovki ima zadovoljstvo da je čuje pesnata Za kogo ti cuti dano, pa povelete momci. Evo ako je svaka prema da ih pozdravam našite sponzori, Saša Euro Milk od Skopje i Kom Dizajn od Veles. Može, ajde! Mi se dopađa. Vidovte li kako gostinot, dojde ke gostinkata, od jednata grupa, kakva solidarnost, kakva ubavina, e to je romantika.